te galerije on koji ste se mi on poslao. A ono mi je tači pismo, pismo ovo poslednje u Kaliforniji, cijela ta priča. Biće svega. Znaš što si jemiš, taj Beograd možda nije tako loš, ali ono, nemoj ti više prvi sada. Ali, kako se zove, smara, brate mi. Živiš.